Sad bolje da ja to pratim iz kuda. Polako, ne, prvo popravljanje, ne sad. Ne, nego samo da se istraži to na vreme. Nemoj da srljaš, prvo vidi kako će da se odvije sve. Da, to sam i rekao. Razumeš? Prvo da vidiš kako će da se odvije sa njima, šta će tu da se desi. Onda kad vidiš kako je šta, onda ako ništa, brate, polako. Kapiraš? Jutro sam shvatio, to je neko priče, da je, nije da je moguće, nego, kako ti objasnim, znaš kad... Znaš šta, ona može da uradi sve tu nešto s tobom, brate. No, ona boli kurac, iskoristi to. A šta ti iskoristiš? Sve. Ono boli kurac. Ja hoću to. Jako. Šta da budeš neče i tako da... Evo, to jeste neče. Kapiraš? To je isto kao pjesma čela sam ja. Sad ti kad bi bila sad? Ne. Se sjećaš ti s Filipom kad sam ja kao nešto. Ja me to gledala i baš smo prokomentarisali to. Ja kažem, boli ti nemoj pomoć, ne shvatiš zaista ništa. Znači, ja sam javno priznala da sam se ja i natila. Kapiraš?